Evo kako napreduju radovi paintball kluba, borbena zona. Evo nameštanja naših dragih prepreka. Ovo je najvredniji rad. Ja se izvinjam, mi smo iz TV B862. Recite nam koliko vas plaćaju za ovu vašu rabotu. Ništa. A? Ovi kako se zovu, direktori su katastrofa. Katastrofa, pa znao sam ja. Smeni odmah, smeni. Odmah da smenim, da. Da. Jesi ti dali nešto da piješ, dečko? Ništa, ništa. Ni jela, ni pića. A, životinje jedne, majku, znali smo. U Nemačku. Krvavi temelji su postavljeni ovdje. Vi, momak. Ja. Crni se dani pišu. Da. Tako smo i mislili. Pa to se znalo. Znači, nekada je namestio i to. Evo, gotovi smo. Sad smo snimljeni, sad smo najbolji. Sad ste, drugari. Veslova nas je održao. Zato što nismo rukama nego mečima. Znači, krenuli su završni radovi. Snimi ovu komunistu, molim ti, s ovim, ovom radničkom kapom. Molim vas, radnička kapa, gde je radnička kapa? Evo, gde je komunista? Komunjera, evo ga. Živeo drug Tito, živeo drug Tito. Ovdje častimo više. Ne, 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 to, ne to. Ne, ne, rukava, metlica. Ne, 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 to ne stoji. Jeba ga ja. A što? To je fore. Kada strčiš da udariš glavom, razumeš? Pa istrči i udari glavom, kaže. To je dobro, izvadiš otvore. A vi, momak, šta imate da izjavite? Ha? Blago ima. Kuće je našlo blago, ljudi, ej. Gotovo, majstore, gotovo. Jel gotovo? Gotovo. Ajmo. Zabijaj zastavu. Zabijaj